Idemo daleko, da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane, kod mi je Bog. Mi smo sada tu, kod mi je Bog. U dobru i u zlu, kod mi je Bog. Mi uz tebe smo, kod mi je Bog. Jači zajedno. Mravi vojnici. Mravi žive u zajednici, kao termiti ili pčele. Sam pojedinac nije sposoban za ličnu inicijativu. Sve odluke donosi kolonija. Mravi dobijaju nekoliko prostih naredbi, recimo traži hranu. Označi stazu koja vodi do hrane ili prati označenu stazu. Posljedica je da imamo utisak da je svaki mrav veoma pametan, a u stvari to sve ima više veze sa kolektivnom svešću. Mislite da armija Sisi Bića ima inteligenciju? Ha, ne mogu da verujem! A baš smiješno! Ćuti, pileći mozgu! Smirite se, molim vas. Kao što rekoh, zahvaljujući brojnosti, uspevaju da obave neke relativno teške zadatke, kao što su potraga za hranom ili odbrana od napadača. Izgleda da mravi vode istinske ratove sa različitim kolonijama. Šta je sa mravim ubicama? Jel postoje? Ha, možda u filmovima, Ulriče. Ali u biti postoje mravi vojnici koji uništavaju sve što im je na putu. I tačno je, najbolje je da im se sklonimo s puta. A da li te grozne bubice žive ovde negde? Ne, na sreću. Žive u Južnoj Americi. Tamo se ta pojava zove marabunta. Drago mi je da živim u državi gde nema opasnosti. Da. Pogledaj ono. Ovi mravi su baš otratni. Subota je moj omiljeni dan. Popodne nema škole. Ja više volim nedelju. Uopšte nema škole. Izgledaš zabrinuto, Jeremy. Šta ti je? Beleške Franca Hopera Aelita. Prošle noći sam dešifrovao jedan veoma zanimljivi deo o sistemima višestrukog delovanja. To je kompjuterska aplikacija na principu mravinjaka. Suština je da... O ne, gospođa Hertz nas je već smorila tom temom. Nemoj opet. Ne, ozbiljno. Ovog puta sam možda našao način da se Ksena oslabi. Vidimo se u fabrici posle ručka. Sve ću vam objasniti. Pa, rado bih pošla da nemamo domaći iz italijanskog koji moram da dovršim. Vidimo se! Ja treba da vežbam za skateboard takmičenje. Yumi? Izvini, imam plivanje posle škole. Ćao! Ti, Ulriče, jel ti imaš nešto da radiš? Aha, moram da budem na jednom mestu. Jeli, a gde to? Na bazenu. Dobro, pa pošto svi imaju nešto pametnije da rade, sam ću to da proučim. Dobro, idemo. Pazi ovo! Ulrik Stern se sprema da skoči! Ulriče!
Jel mu dobro? Jel povređen? Jel ranjen? Treba mu veštačko disanje usta na usta! Sklenite se s puta! Pustite da prođem, imam diplomu iz prve pomoći! Eto ga, dobro da sam bio tu, a? Jesi dobro? A sada trenutak istine. Izgleda da sve radi. Transferuj prototip. Skeniraj. Virtualizacija. Ajde. To! France Hopperu, ti si genije. Pa ja. Ksena i njegova čudovišta bolje da pripaze od sad. Šta je bilo? Ništa. Jeremy? Ljudi, imam nešto fenomenalno da vam pokažem. Da se nađem u fabrici. Okej, što pre? Super, ne zaboravi da odeš da pokupiš Aelitu. Dobro. Jeremy je zakazao sastanak u fabrici. Dolaziš? Nisam raspoložen. Radije bih da budem sam. Hajde! Ako ne dođeš, naljutiće se. Pusti me na miru. Dobro. Kako hoćeš? Oboje možete da ostanete. Oboje? Da. Ti i tvoje loše raspoloženje. A, tu si. Ali, gde je Ulrik? Nešto se duri, ne znam šta mu je. Kakav je to program? Marabunta. Lično moje delo. A šta tačno radi? To je sistem višestrukog delovanja koji radi po principu mravinjaka. Umesto mrava koristi ove male sfere čija je misija da traže i unište Ksenina čudovišta. A, shvatam. Dok tvoji mravi uništavaju čudovišta, Ksena će nas ostaviti na miru u Lioku, jel' tako? Shvatio si. Pa to je super! A šta ako postoji neka greška u programu? Ma nema šanse. Shvati da je Franz Hopper bio genije. Da, tačno. Šta kažete da odemo u Lioko da vidimo? Ako ova stvar radi, ništa nam se neće desiti. Čitaš mi misli, ode. Idi u sobu za skener. Transferovat ću te. Ako se pojavi najmanji problem, prekinuću sve. Obećavam. Transferuj Aelitu! Transferuj Oda! Skeniraj Oda! Skeniraj Aelitu! Virtualizacija! Ljudi, južno ste od Marabunte! Krenite stazom nadesno! Žao mi je, ali morat ćete bez prevoza. Nemam dovoljno mehaničkih resursa da bi ih ubacio. I pazite na loše momke. Ksena je možda zauzeta, ali nikad se ne zna. Razumeli, generale? Kraba s desne strane. Pratite, kreće se u dobrom pravcu. Jesi već dugo zaljubljena u Ulrika? Jesi li već dugo zaljubljen u Yumi? Oduvek. Ali ovde si tek par meseci. Ne veruješ u sudbinu sa velikim S. Dvoje što se nisu upoznali, ali su stvoreni jedno za drugo. Ne, stvarno nisam nešto luda za bajkama i jeftinim ljubavnim romanima. Palim se na Ulrika od osnovne škole
Volela bih da budem s njim. Tamo otprilike dođe to. Da nije te uobražene, Yumi. Da nema tog uobraženka, Ulrika, ja... Jel idemo? Hladno mi je. Cilj tačno ispred. Jeremy, imam ga! Vidim marabuntu! Pa, na šta liči? Baš jezivo! Mislio da ću ovo reći, ali stvarno mi je žao Ksene. Poslaću ti video, Jeremy. Radi još bolje nego što sam mislio. Ako mene pitaš, Einsteine, izmislio si nešto prilično gadno. Jeremy, dovoljno sam videla. Hoću da se vratim. Dobro, važi, Elita, vratit ću te nazad. Kreni na jugozapad. Blizu je toranj. Vidim. Ode! Ode! A Elita, šta se dešava? Odgovorite mi! Laserska strela! Ode, reci nešto! Tvoje sferice su izgleda krenule na nas! Nije trenutak za šalu, programirao sam ga da napada samo Ksenina čudovišta! Pa, jel možeš da im isprogramiraš neke naočare? Ovo nije u redu! Jel ste nešto posebno napravili? Ne, osim što sam ispalio par laserskih strela! To baš i nije najmudrije s tvoje strane! Jeremy, on nije mogao da bira! Sfere su krenule na mene! Ali, kako je to moguće? Osim... Ne, Jeremy, glupane! Ja sam kriv! To je virus ubačen u Elitu! Sfere misle da je ona jedna od Kseninih čudovišta! Sjajno! Bravo, Frankensteine! Mislio sam da nema razloga za brigu! Pogrešio sam! Dobro, krenite ka tornju! Uništit ću program! O ne! Ne! Ne, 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 ne! Probaj da budeš brz, Jeremy! Ne mogu da deaktiviram program! Izgleda da sfere ne žele da budu obrisane! Marabunta je izmakla kontroli! Uništit će sve i svako koji se nađe na putu! Zvaću Yumi i Ulrika! Ajde, Ulriče, šta radiš? Diži tu slušalicu! Taj momak baš ume da izabere pravi dan da sedne da se bedači! Jeremy? Ha? O čemu pričaš? O brodu Bounty? O Marabunti! Ne mogu sada objašnjavam. Samo dođi što pre! Od i Aelita su u velikoj nevolji. Ulrik je u školi, ali ne mogu da ga dobijem. Ne znam šta se s njim dešava. Znam ja. Naći ću ga i dolazimo odmah. Hej, Jeremy! Mislim da smo umakli tvoje nemani, ali smo nekako umakli iz pravog puta. Izvinite, ljudi, krenite ka... pravo ka zapadu. Sfere još nisu ušle u taj sektor. Za to vreme vidjet ću kako da ih zaustavim. Samo nemoj da omašiš. Ne bih voleo da završim kao žvakaća guma. Znala sam da ću te ovde naći. Potrebno mi je da me svi vi ostavite na miru. Ti naročito. Hej! Ako hoćeš da praviš budalo od sebe pred svima, ne krivi mene. Niko ti nije tražio da me špijuniraš na bazenu. Da te špijuniram? Mora da se šališ. Prosto sam bio tamo, znaš? A, da, tako je. Kakva neverovatna slučajnost. Ajde sad ostavi svoj ego po strani. Oduje Eliti smo potrebni u Lioku. Jeremy!
loše vesti. Sfere su prve stigle do ovde. Ne možemo u toranj. Izdržite još malo. Zaustavit ću ih, ja obećavam. A Ulrik i Juni stižu ovamo. Nadam se da stižu. Moguće! Opere, daj pomozi mi sada! Ako ovo potraje još malo, svi zli oka će biti uništeni! Pažljivo, Ksena, šalje čudovište! Kraba se žrtvovala zbog tebe! Ne razumem! Čudno! Mislim da shvatam. Ksena zna da ne može da dozvoli da Aelita propadne. Potrebna mu je memorija. Hej, šta je sa njima? Štite me! Aelita je u pravu. Koristite ih kao saveznike da porazite sfere. No, najzad. Ali gde je Ulrik? Ostao sa svojom sujetom. Hoćeš da mi kažeš šta se dešava? Nema vremena. Idi pravo tamo. Ode, Aelita, jel se držite? Stiže konjica! Laserska strela! Srećom, Ksena je tu da nam pomogne. Svet se okrenuo na opačke. Da. Ćao, došao sam da vidim kako si. Pa dobro, kad ti se ukaže dobra prilika da poniziš protivnika, učini to, što da ne. Stani, jesam nešto propustio? Koji je tvoj problem? Ti si moj problem. A, ne, ne, to bi bilo suviše lako. Da ti kažem šta ovde nije u redu. To što ja visim oko Yumi, terate da se ponekad zapitaš. Pitanje na koje ne smeš da odgovoriš. Evo ti jedan prijateljski savet. Idi i pričaj sa Yumi. Iz srca. Ili ću ja to da uradim. A onda ću ti ja zaista biti problem. Kako ti ide, Jeremy? Nema šanse. Stvarno sam najveći gubitnik koji je ikada hodao ovom planetom. Nisi mogao da znaš da bi moj virus mogao da bude problem. Tvoj virus? Virus? Šta ako... Da! Mislim da će to uspeti. Ne daj mu da napreduje, napašće nas leđa! Baš si dobar vojni general, Ode. Treba malo strategije, znaš? Jedina stvar gluplja od klade su dve klade. Jeremy, požuri! Stvari malo izmiču kontroli. Hej, radim sve što mogu, ljudi! Našao kako da uništimo sfere. Ode, ubacio sam kod za smrtonosni virus u jednu od tvojih strelica. Ako pogodiš sferu, zarazit će se cijela kolonija, ali... Nema problema. Čekaj, radit će samo ako pogodiš prvu sferu, onu koju sam transferovao u Lioko, koja je stvorila druge. To je srž Marabunte.
Sjajno, a kako ja da stignem do srži Marabunte jašući Kamilu? Ode, to je jedini način. Juriš! Jeremy, bude ljubazan pa mi reci kako da nađem pravu sferu u ovom haosu. Navodit ću te. Ne! Elita! Yumi! Jeremy! Blizu si ode! Daću ti tačan položaj prve sfere! U redu je! Mislim da sam je našao! Imaš samo jedan pokušaj! To! Vidi! Ne nasedaj, Aelita. Ulrik je u pravu! Marabunta je gotova, ali Ksena i čudovišta su i dalje naš najveći neprijatelj. Želi tvoju memoriju po svaku cenu! Sljedeći put kad budeš hteo da se igraš ludog naučnika, molim te obavesti nas prvo. Stvarno sam pokušao, ali svi ste imali pametnija posla. Ali u pravu si ode, jer sam ovog puta od početka do kraja bio propast. Uspeo si da nas izvučeš, Jeremy. To je najbitnije. Pa nije li to cela ekipa? Pa nije li to žabolika praznoglavica? Ha, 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 dobra fora. Usput, Ulriče, jel se osjećaš bolje posle onog na bazenu? Oladi, Sisi. Šta se desilo to na bazenu? Ajde, gukni! Ništa! Šta? A sada uživajte u izazovima kroz koje prolaze junaci serije Yu-Gi-Oh!